vlog, stigli smo, vozila sam do sada, zato da nisam snimala. Uglavnom sa Lalom i Sofijom sam tu, stari su kod baki i deke, doći će kasnije. Evo, stvari su već otišle tamo, tako da, eto, to je to. Idemo sad na Princesprat, na recepciju, da uzmemo sobicu i nismo ništa doručkovali, jako od pola dva, tako da, nije 2.15, 2.15 je divno. Dobro, dajte svi, jel, nisam ja jel. Konačno, ne znam što mi je s telefon, nije kao da mi uđe u njušta, uglavnom, evo nas je stik. Kada će dođi? Uglavnom, evo nas. I ti ću se brusu, a? Naša vrata su... Da. Mama! Žiš nešto. Uuu, kako je lijep. Sofija već jele, gospodica. Otkrivaj, da, otkrivaj. A kak? Tu, pritis. A tak? Da. Da, ajde sam. Bravo. Ovo je našo naš? Naš. Pominju. Srazu spominju. To je obično naša soba, mislim da svi znate. Ovo je naša sobica, spavaća. Tarara, imamo moj garderober i moje omiljeno kupatilo. Kao što znate, moja kad, sve moje, tako da sad ćemo da se raspremimo, da odmorimo, pa se vidimo malo kasnije. Tarara, morat ću se raspakovati. Da vam pokažem što smo dobili. Ovo tu te igurčka. Da. Pa si buša. Ljudi, rešili smo da se ne skidamo, da ne odmaramo, nego da jedemo, pošto nismo jeli. Tako da se penjamo gore na neki sprat, ne znam koji ima, na 30 ili na 28. Tako da idemo da doručkujemo. I kažem, stigli su i kofer i sve, ne znam da ih vidite. Nek' tamo. Međutim, nećemo... Pizza, ne хочу. Znači vrštenje, idemo da jedemo. Ljudi, imaću jednu novu, vam kažem, tužnu novost, tužnu. Ali reći ću vam i verovatno za 2 dana kada se sve to sprovede u delo. Ne mogu da verim. Bukvalno... Oj, moj buč! Novi stadion u mom životu. Oj, piska! Došli smo da ručkamo. Ručimo sve, da jedemo sada je koliko, 3 nešto, po 4 mislim da je. Izvinite, napredite kako vam prinesite? Čekajte da vidite kako izgleda sve. Moram samo da vam kažem da smo rešili jednu stvar jako važnu, jako tužnu za mene. I dobru i lošu, ne znam kako da se odnosim pri tome, ali jednu stvar sam uspela da sačuvam. To je YouTube, koliko ja znam, 2 puta mesečno. Još smo pregovori. Hvala, ne. Idemo u sobu. Idemo malo da odmorimo i onda idemo na bazen. Jel tako? U bazen ideš. Ok, šta se dešava? Mlađe se kupaju. Ja sada idem isto pod tuš. Neću obozim ovaj. Uglavnom, ja ću sada ovdje da se tuširam, ogromno je bukvalno ovo, tako da skidanje, tuširanje i to bi bilo to, posle toga ne znam koji su planovi, već je napolju mrak, tako da neće biti ništa ni cepanje ni snimanja, ali kao što ste već skapirali, neće mi biti potrebno ni cepanje ni snimanje. Šta radite to? Vjerovno smo se iskapirali da neće biti više toga Insta. Spremni smo za kupanje, idemo sada na bazen i u salonu vjerovatno, zato što ću možda kasnije da skinem šminku pa ću ponovo da se šminkam. Uglavnom pola šest je, tako da, ups, pola šest je, gospođica je spremna, svi smo spremni. Nadogradnju sam skinula, tako da idemo. Evo da vidite, pokri se ljubav, evo ga lav, samo što je uzao tuđe papuče, a ono je sve, tako da otvorimo, tako isto uvijek, da bi nam sviđa. Ljudi, idemo
на куб. Ali Sofija koja je uzela kupaće i stavila u torbu i onda sam ja nju obukla u bademantil i ona je gola ispod. A torbica je ostala u sobi, tako da, da mislim, obukla sam se opet i idem sad gore da pokupim kupaće. To je jedna sad druga stvar, ne radim džakuzi, tako da imamo samo velike bazne vode, neće biti prehladno, nisam sigurna. Uglavnom, ne znam, kupaći od Victoria's Secret, tako da, znači to je to, kose će se nam okrati, vjerovatno lijepika. I najveća fora je što ja ne vidim gdje ona tu torbicu stavila, da ona me zajebava. Bukvalno ne znam gdje je stavila torbicu. Evo, oh, dobro, kupaći nam je unutra, tako da idemo. Divno. Uglavnom, ljudi, bili smo malo i u sauni, mada nemaju vodu ovdje, tako da nije baš toliko dobro. Uglavnom, Lav je ovdje, sedi, gleda crteni. Dok je Sofija sa bakom i sad čekamo da ne završi, pošto će još ne znam koliko da se kupaju, da budu tamo. Sofija je više za to da bude sa tatom sa mnom, tako da je Lav sa mnom. Idemo posle u sobu, noć ćemo po stariju decu, još uvijek nismo rješili. Što sam htjela da vam kažem, ništa. Evo nas tu, čekamo, dosta ljudi neće, tako da ne mogu stavno s njim. Ljudi, muž je otišao po starije dječake, stigli su, trčimo dole, idemo, počinje nam bioskop, počinje nam čovjek pauk u glavnom, krećemo. Ok, idemo do 30, pa idemo dole, da bi sišli skroz dole, pa idemo u SMP mall. Pa šlika za! Da, ljudi! Ovdje se svašta nešto dešava u lobiju, ali mi nismo za novogodišnje stvari, mi smo više sada. Za bioskop, idemo gledamo čovjek pauk. Jel' tako? No! Uglavnom, baš sam relax. Stiže. Čekamo broj 30 i idemo dole. Uglavnom, da bi došli do nula, moramo da idemo do 30, pa onda idemo na nula. Uglavnom, idemo sad da se nađemo sa mužem i dečicom i idemo u bioskop. Mislim da nije loše. Dobro snimam i dosta snimam materijala, tako kako nisam snimala tako. Ljudi, stigli smo u bioskop. Moje bi Goša da uđe da legne malo. Krasavčak, pa šli. Goša pa ka? Goša! U punom zastavu stižemo. Tararara. Zdravstvo. Uglavnom, Lav je bio zaspao, probudio se, sad sam ga secala. Film Čovjek pao u 2,5 sata, katastrofa, 2,5 sata ono troje. Tako da smo se umorili, sad je kao prase, sve se umazalo od sladolja, katastrofa. Uglavnom, je raspao. Lav hoće kod mene, Evo nas, u dnevnoj sobi koja ima 3 kreveta, to je prvo sve. Druga stvar, Sofija je zaspala, znači stavila sam spa. Uglavnom, ležimo, samo mi Filip svuda vidim, ležimo ovde, sad ću da sam spavaju, htjela sam da vam snimim night rutinu, međutim nisam sigurna ću uspjeti, zato što je Lav previše nervozan. Ja sam pola umorna i sad bih vam snimila, ali mi nešto on ne da, već je pogašeno svetlo, televizor se dere, tako da ne znam. Ljudi, dobro jutro. Neće mi se otvoriš, nećemo to. Znači, da sam te ovo snimam, mrtva sam. Vrijeme, tako. Kako magla, katastrofa. Snijeg pao, ne znam šta je.
Molim ljubavi, mama ustala. To će mam. Krećemo na doručak. Kasnimo. Jako kasnimo. Zato što je 15 minuta. Sada je 15 za 12. Tako sam spavala. Danas se nisam normalno ni javila. Sad ću idem. Prosti će. Tako da... Došli smo do doručka, ljudi, steli smo, znači tri stola, ima nas toliko. Ja jedem sup gribnoj, to jest od, sa pečuškama. I ovdje smo našli pečuške koje liče na one iz orača, kod obroša, tako da nam da su slične. Ovo je veliki bolstak. Uglavnom, muž je jeo ribu, sad da znam ja šta jede, uglavnom jedemo. Pogled, prelet, tako da se opuštamo. I ja kao i prelet, koji ste gledali gledali. Da sam se u moja zove rotnice, što se imam za mrazu. Jer, imam mašnju, sako sam imam mašnju. Uklavnom, kao i uvijek. I ništa, evo sedimo, jedemo i jedemo i učinu supa, pa moram zbogu mi uvijek rekom što je vrlo. Tako da, eto, to je to, vidimo se kasno. Sve smo završili, ostalo je vidjeti šta, to i to, tako da vidjeti se obuva, idemo na našto čekite. To su, uglavnom, krećemo iz sobe. Završili smo, idemo da se odjavimo. Idemo da se odjavimo, idemo na ručkić, ne znam što. Znači, obučena sam, katastrofa, mrzim kad sam kuća. Ljudi, mi smo ovdje, pričamo o biznisu, računamo, kalkulišamo šta je bolje. Uglavnom, jedan dan hoću vam, drugi dan vam, treći dan vam. Tako da, ne znam šta će se na kraju desiti, ali samo se menjaju stvari. Kada se brojke ubace u sve to, se gleda kao investicija. Uglavnom, ne znam, ja ću.